Fotbol da bude što prije i kraj. Ja sam pravio ispraćaj u vojsku. Kraj, kraj. Nek pobeđuju kraju ovaki, ovaki debake dijabole. Tiča pobeđuje ove sezone. Nek pobedi kogod, pobedi, ne zanima me kraj. Šedi, brate. Šedi s kravama, odem ponekad, ovako. Vjeruj mi, bolje da muzem, da budem s kravama nego sa volovima i kravama vamo vam. Vamo vam. Ispraćaj u vojsku pravi doček i zadruge. Kunem ti se, ista ti je sreća. Ne pravim ništa kraju, šedim, brate. Ne, ne, kad pismo izađeš, dođe, pitam, kažem ti. Pismo dođe, šedem u ćošak tamo. Slušam, brate, ne, nikome ništa ne govorim. I to je. Pitaju novinara, dobro večer, dobro večer, dobro sam. Jeste, tako je, jebo sam. Dobro sam. Mazio sam sise, mazio sam dupeta. Sve tačno, šednem i kraj, kraj. Pa nisam poludio kraj da se ja bakće više, pa ne pada mi napadne kraj. Pa ja te neozbiljno kažem sad. Znam, zato si legenda. Vidjet ćeš, evo. Pa bježi, bogoti, da ja ovdje ispadam agresivac, da, agresivan, gdje sam uzao flašu da prošetam svoga, pa ne pada mi na pamet. Vjeruj mi, nema tih para više. Dobro, ja perem onaj termos.